Mi smo u petak postigli dogovor da u utorak dođe veterinarske ekipe i da se vrši popis preostalih svinja. Da se znači uzme krv i obeležavanje. Kao što su počeli. Molili su ljudi za saradnju i molili su da narod ne demonstrira zato što im inspekcija ulazi u kuće. Znači da je to odobreno od državu, da oni imaju rešenje i da oni ljudi ne postupaju... Da ne postoje drugi način, nažalost, da, uvedili smo se. Ljudi ne postupaju svoje voljno. I sigurno je tako, što bi ja nekom ulazio u dvor svoje volje. Da. Pogotovo da mu popisuje svinje ili i iste te svinje da se oduzimaju. Znači, ne radi se svoje voljno. Zato smo mi sinoć imali zbor. Predočili narodu, pročitali obaveštenje, pokazali flajere koje su nama dali tad u okrugu. Znači, na tom radnom sastanku. To jest, to se zove, kako beš, ono, krizni štab. Da. Na kriznom štabu. Da. Su nam dali flajere, podelili, predočili i rekli su kakve su mere. Mi smo to rekli, mi ćemo u ponedeljak, kao što smo i sinoć organizovali uveče zbor, odziv zbora je bio dobar, ljudima predočili situaciju da mi nikako to ne možemo da zaustavimo. Sad da ne pametujemo, i vi i ja smo se složili, opšti utisak u narodu, da je možda taj sastanak zakasnio, da je sve to trebalo uraditi pre nego da se pojave ekipe. Vidite ovako, evo ovako da vam kažem, na sastanku u petku, na kriznom štabu, smo došli do toga da su ljudi priznali da su pogrešili što nisu obavestili mesne zajednice. Znači, mi imamo to priznanje. Sad, to nama priznanje manje više ništa ne znači. Znači, to bi bilo, pa bi bilo. Bitno je u budućnosti da se ne greši. Svako ko radi, on greši. Ko ne radi, on ne greši ništa.